Igor Kokoškov i ti, to su dva puta u Americi. Ti drugi pik, čovjek koji treba bude najbolji igrač na svetu, Igor koji se bori, koji se snalazi u Americi, koji postaje prvi Evropljanin trener u NBA ligi. To su krajnosti. Ne, Igor je ostavio na mene utisak nevjerovatan. To je čovjek koji je toliko stalažen, koji je toliko disciplinovan, koji, eto, na kraju se pokazalo, rezultat je došao, što kaže, za sve te njegove ali godine koje je prošao. Ali disciplina nije zarazna. Nije mogu na tebe to da premeni. Nije. Kako on tebi objašnjavao? Pa i on se vato za glavu redovno. Ja kažem, konstantno neka kod njega ispovedanja, on, kad uđem ja kod njega pre treninga jutarnjeg na on samo se vata za glavu, šta je sad uradio? Pa rekao ništa, bila neka tuča, malo pa sam malo dobio po glavi. Oj, skloni se, pa što ideš vam? Pa bilo ovo, pa nemoj me zezati. Pa kad god uđem na vrata, on samo za glavu vata, reci, šta je sad bilo? Tako da ja kažem, on je on je prošao i sa mnom kroz te dve i po godine prošao sve i svašta, s obzirom da je on totalna suprotnost od mene. Čovjek koji je stažan, koji je discipliniran, koji je samo u tome, a ja koji sam totalno luto, koji sam tražio sebe, što kaže, na pogrešnim mestima.